Pozdrav, moje ime je Ćutolog, javim se iz Portoroža i danas ću govoriti o meni kao đavoljevom šegrtu. Šta sad podrazumijem pod tim? Već sam spomenuo jednom od videa taj naziv đavoljev šegrt i hoću da govorim o nečemu što se sećam, pre nekoliko godina je to bilo. Ja sam prisustvovao nekakvom predavanju gdje je govorila neka žena koja radi u duvanskoj industriji, mislim, ne znam u kojoj tačno fabrici, nije ni važno, da li Philip Morris ili nekoj drugoj, ali nije ni bitno, poenta je da je ona tu nešto pričala i ovo i ono, i ne znam zašto imao sam tu neku potrebu, nisam to iskazao, i mislim, i bolje što nisam, nikakav odgovor ne bi dobio, a bolje je da se nisam raspravljao ni za šta, i... Tada je ona pričala neke priče kako oni brinu, ne znam, prave neke terene i tako kao bave se nekom ekologijom i ne znam ja. I onda ja teo da ustanem i da je kažem, e bre ženo, trujete narod, znači što ne napravite bolnicu za rak pluća ili tako nešto kad se toliko pametni. Ali onda, mislim, posle razmislim, pa da, ali to bi bilo da direktno priznaju da cigari izazivaju rak pluća. Mislim, oni to kao prećutno priznaju, ali ipak neće baš da reklamiraju se u tom smislu. Nego tako, ne znam, sade japanske, da, to je bilo, sećam se, bio neki park i tu su posadili neke japanske trešnje. Ja sam bio u fazonu, daj, uradite nešto pametno, nemojte da sadite trešnje, mislim, koga briga za to. Ali dobro, ono, mora neko da se nekako kao, pokažu kao društveno odgovorna kompanija. S jedne strane truješ, a s druge strane ih kao sadiš trešnje za kiseonik i šta ja znam. Mislim, truješ ljude, a sadiš trešnje. A s druge strane, opet, sada... Kad je to sve prošlo i kad sam se odaljio, sad sam u stvari video kako je to nezahvalno, jer ona žena radi u nekoj službi, nema ona veze sa direktno ni proizvodnjom, ni čima, ali svejedno radi u toj fabrici. I opet glavna stavka jeste ta što se sad to desilo kao ironija života, da ja sad budem u nekoj sličnoj situaciji. Znači sad radim u kazinu, u kockarskom svetu, i direktno, znači, sudjelujem u propasti, mislim, propasti određenih ljudi koji tu dolaze. Znači, ne sad ja, može neko drugi da bude ko će da ih sprovodi, ali hoću da kažem da sam ja sad prvi na liniji koji sad s njima komunicira, uzimam te žetone, isplaćuje novac i tako dalje. Sad je, možda to nekako zvuči prestrogo, ali činjenica jeste, ako ne bih ja, bio bi neko drugi, ali opet to ne opravdava bilo koga koji radi u takoj nekoj, da kažem, poročnoj industriji, kao što je kockarska ili duvanska ili neka druga. I to hoću da kažem, da smo svi mi i ta žena tada, i da ne opravdava ni mene sada, đavoljevi šegrti, definitivno. Koji eto učestvuju u propasti ljudi. Možda ne znam, uliko, ali možda i ulicko, ali učestvuju svakako da. To ne može da se porekne. Eto, to sam teo da ispričavam. Pozdrav i pričavam sljedećom prilikom.